Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas želim da vam kažem da se klan polako puni, tako da požurite da ulazite, evo već 20. Znači požurite što prije. Danas sam također pripremio jedan napad, samo da ga nađem. Ima jedan tu dobar napad baš. Morate se obrišati, ništa toga, onda ljudi danas ćemo da sam vidim nešto trimir. Tako. Neću danas napadati, snimit ću još jedan klip kad počne var napada. Ali ovo sam htio samo da vam kažem da požurite, da ulazite i to bi bilo to za ovu epizodu. Uskoro prelazim na TH7 i sad promenili malo pravilo, treba 0 trofeja, može ući kogod želi. Slobodno vi ulazite, što ste bolji, to je bolje za klan, više ćemo rasti. Možda čak uđemo i top klanu u Srbiji i sam to želio da vam kažem i vidimo se u sljedećoj epizodi koja će biti sutra kad počne var. Šta bi još trebao da vam kažem? Kanal polako raste i ostavite recite ako želite da nastavim da snimim Clash of Clans ili ako ne želite. Doviđenja.